Mnogo je čudne, okej. Ajde. Koji ti je hura? Intro time. Who? Zato što... Long life spent in a miserable way. Ja znaš moj intro? No, znam sigurno. Ajde. Kako znam, odakle znam, ajde polako. Pa ti vidjela moj video. Ćao ljudi, sam CJ, nazad sa drugim video i danas ja sam sa... Vladlen Schneidmiller. Dobro, ajde, jednostavno Vladlen, ajde. Može kao obično Vladlen. Rus. Dobro, ti si ga baš skratila sad, ali kao okej, može Rus, ajde. Rus. I danas, ovo video je kao sponsor, zato što imam kupši stvari. Kupatilo? Kupatilo. Čekaj, stani, Rus to nije ime. Čekaj da se vratim u minutu, 2 sata, znaš ono, propustio sam. Ti si mnogo kasnije za to. Dobro, nema veze, neka bude Rus. Danas ja sam sa... Vladlenom. Ne sa Rusom. Danas imam sponsor video, zato što imam mnogo kupatilo. Kupači. Kupači. Kupatilo, znaš šta je kupatilo? Kupatilo, bedroom, you know. Imam mnogo kupači. Da, kupači, dobro. Iz Kupši, ljudi, tako, hvala vam puno Kupši za ovo stvari i jedva čekam za ovo video zato što danas Vladlen će rate sve stvari iz Kupši. Da li se sprema? Moraš da kao rate moji kupači kao 1 do 10 i 10 je kao najjači. Grmi. Hoćeš da kažeš da ja treba da dam ocenu od 1 do 10 za tvoje kupeće? 1 je kao sranje. Dobro, okej. I 10 je kao... Dobro, evo već ovaj 1. Je prvi. Da, ovaj je 1. Ej! Neka bude 1, dobro, ajde, okej, vidjet ću pa ću... Pa moram da probaj. Dobro, probaj, ali 1. Šta radi ova devojka ovdje? Je li tebi čudno i meni je čudno? Au! O Bože moj. Okej. Prvi kupači. Pazi, sranje je zato što žuti. O moj Bože. Ali pazi, nije fora. Nije fora! Dobro, evo ti reakcija. Wow! Šta je rating? Cool je. 1 do 10. Rating je od 1 do 10, taj neka bude 5, 6, 5. 5, 6? Ne, mnogo to. 4. Šta? Za tebe kao 7. Šalim se. Rating za ovaj kupač je 5,5. 5,5, to je sranje. To jeste sranje. Hvala ti puno. Nema na čemu drugi. Ljudi, šta mislite? Mislim da ovo je super. Ja sam 11. 5,5. O moj Bože. Ali mislim da ovo je mnogo veliki za mene. Zato što nemam sis, ljudi. Tako, ja sam mala. Tako ja imam neki problem zato što ovo je mnogo veliki i ne hoću da imam mnogo veliki top. Vidite. O Bože. Okej. Da, ovo mi se sviđa. Sviđa? Sviđa, on baš, sviđa mi se. Baš je ono cool. I sad, ja bi nekako bolje odreagovao sad, samo što mnogo je kasno i moje mišiće lepo ne rade. Evo, ovako ću da odreagujem. Baš je cool, sviđa mi se. I ja isto. Hot je i ono, baš... Jeste. Baš je hot. Taj je rating, 1 do 10. Ajde neka bude 9. 9? Da, zanimljivo. Zašto nije 10? Zato što će možda da bude nešto bolje, ali okej, 9. Sorry, ne, neka bude 10. 10? Neka bude 10, ajde. Zato što upoređen sa prošlim, mnogo je bolji. Onaj žuti je baš sranje. O moj Bože, izvinite.
Pa izvinite za žuto. I Lara isto drago, viš da se sklonila, otišla u drugi kraj stana. Nije se svidio kupać. Baciš čovječe, šta reći? Strašno. Lekovi za smirenje. Ne mogu da gledam ovo. Oh my god! Mora da popijem lek za smirenje, gotovo. Pa ja čujem te. Ja sam gotov. Ja čujem te. Ne znam šta da radim sa sobom. Ljudi, pomozite mi, molim. Ne znam šta da radim, ne mogu se smirim, ej. Ovo je cute. Evo, ovaj mi se ljudi uopšte ne sviđa, evo, zaspu sam. Ovo je cute, Evo, toliko mi se ne sviđa da mi se spava sad. Ali zašto ne sviđaš? Ne znam, šta je ovo? Ovo je cute. Šta je ovo? Znaš, kad sam bio mali, ja sam se igrao. Oh my. Pravio sam od papira. Ali šta hoćeš? Mislim da mnogi je luda zato što... Šta je ovo? Ovo je cute. Šta su im Kao rupić. Šta su im pertlama? Kao rupić. Ovo je isto kao na patikama. Oh my bože. Ljudi, ne čujete. On je ludak. Ne, ja sam potpuno normalan čovjek koji je popio sad lekovi za smirenje. Šalim se ljudi, ovo su lekovi za bolestan sam. Šta? Rejte. 2. Ne seriji. 2, stvarno 2. Ne seriji. Ne sviđa mi se to. Ovo je moj novo mačko, Boban. I uskoro ja ću da snimam neki tag video kod Boban. Čekaj. Ok, ovo je posljednji kupači ljudi. Ok, ajde. Šta mogu da otvorim oči? Evo još ne gledam. Šta? Ovo zanimljivo baš. Sad si prava mačkica. Prava si mačka. Pa što? Malo šala. Lep je kupaći baš. Meni se sviđa, ovaj je možda najbolji što si do sad, mislim, za mene je najbolji. Ovo je najbolji? Da, sviđa mi se što je ovdje utanjen, što je tanak ovdje. Cool je baš je cool. Sviđa mi se. I top ti odgovara. Taman je tvoja veličina. Baš je cool ono. Rating? Pa pazi, ne pomaže mi lek za smirenje. Ono, počinem da se smijem, ne znam zašto. A popio sam već jedan lek, da ja se tresem, ali meni se sviđa ovo. Baš mi se sviđa. Rating je 11. 11? Da. 11? Da, isti rating kao i ti, znači taj kupač je dobio rating isto kao i ti. Tako da, ovo je pobednik, znači današnjih dana. Pa ljudi, šta mislite? Da. Komentarišite dole, šta mislite? Definitivno ovaj kupač je pobedio. Da. Zato što izgledaš ko da je starija osoba, a ne ko dete, malo pre. Ono je bukvalno kupaći za decu od 6 godina. Pa ajde onda, moramo da idemo do Dunav. Ne, nikako Dunav. Zato što ja... Dunav je prljav. Znaš, ja sam mnogo veliki, visoki, sve. Imamo veliku kadu tamo. Veliki WC. Čekaj, koliko ti se misli? Ja sam poprilično. Nemaš glava. Vidiš, ja sam toliko visok da ja nemam glavu. Kamo trišite dole. Šta ti misliš? I obavezno napišete za onaj prethodni, četvrti, koliko si imala kupaćina? Četvrti. Da, Ne, to je treći, ovo je treći napišete dole, sranje. Ne! Sranje velikim slovima, znači ogromnim slovima, sranje. Pa nije. Ne, molim vas, napišete sranje. Pa nije. Tako ljudi, to za ovo video. Hvala što ste gledali moje video. Ako ste uživali... Šta već ste završili? Ja sam teo još. Ako ste uživali, molim vas, ajde. Šta je? Aha, razbite. Mora da udarim kameru. Da, razbite. Nemoj, udarit ću stvarno, razbit ću kameru. Ne. Mora pipnem se. Ne, razbite like button dole, komentarišite šta mislite, koji kupači... Nemojte da komentarišete. Koji kupači... Samo nemojte žuti da gledate, možda. Koji kupači je tvoj omiljani kupači? Ne, kupači
Nemojte kupaći da gledate, to je sve O moj... Beši tamo. Koji kupač je tvoj omiljeni? Koji kupač je tvoj omiljani? Kontrite dole. Subscribe na moj kanal i lajkujte ovo video. Molim vas. I onda pratite moj Instagram. I pratite moj Instagram. It's Lindsay J. Zašto da ne? Šta radiš? Peace. Aha, peace da je. On Aha, ovako ostane. the streets. Okay, ajde. Peace. Čekaj, Peace. Okay. On the Dobro. Ajde, streets. ajde, bilo je okej, kao ajde, ništa, to je to.